Za pevače sa razlogom kažu da su svetski putnici, a pevačica Elma Hrustić to nam je i dokazala kada je bila ovde prošli put kod nas, jer se obratila svoj publici u čitavoj Turskoj na turskom jeziku, pošto tamo živi i radi i odlično i perfektno govori jezik, a ovo je bila pesma Samo da ti javim. Mi se sada iz dana u dan trudimo odavde da vam prenesemo neke lepe emocije putem muzike, ali bavimo se i lepotom. Mi već godinama pratimo jedno takmičenje koje bira najboljeg modela na svetu. Ovog puta sa nama je Jovana Ljubisavljević, koja će za nekoliko dana otputovati u Kinu, gde će predstavljati Srbiju na takmičenju Miss Model. Dobro nam došla, Jovana. Bolje vas našla. Kako ti ovde kod nas? Je li tako grandiozno kao što se dešava na modnim pistama i na takmičenjima ili još bolje? Još bolje. Jako je prijatno i baš mi je lepo ovde i vas da ste divne. Hvala na pozivu. Ono što je važno, da kažemo, 70 devojaka bit će u Kini. Da, bit će 70 devojaka. Ti ćeš tamo predstavljati Srbiju, su Kinezi čuli za nas? Jesu. Sada što se tiče toga, malo smo uspeli u tome da se čuje za nas, da smo sa Balkana, da smo iz Evrope i smatram da ću dati sve od sebe da što bolje predstavim našu državu. S obzirom da će biti na svetskom nivou 70 devojaka, svaka će se truditi da što bolje odradi svoj posao, tako da se nadamo najboljem. Ti imaš samo 21 godinu, ono što mi znamo o tebi jeste da studiraš ekonomiju, ali si već 2 godine u modelingu i stigla si da se takmičiš, to jest da nastupaš i radiš u Indiji i Istanbulu, da, tako je. Bila sam 2 meseca u jednom i u drugom gradu. To je jedno jako veliko iskustvo s obzirom da sam mlada i smatram da je to dobar početak za nešto što tek sledi. A u Indiji se lepo uklapa. Tamo da kažem, tamna je, jeste, tamo se uklapaš. Verovatno ti nisu, možda su niži od tebe, verovatno. Jesu niži. Dosta niži. Generalno to nije teško biti niži od mene. Koliko si visoka? 180 centimetara, da. Opa, druga priča potpuno. Da, tako da, bilo mi je tamo zanimljivo, lepo, upoznala sam. Kako si se navikla na njihovu kulturu i na njihovu hranu? Sve je drugačije, počeš od klime, preko toga kako se oni ponašaju, kultura, ljudi. Generalno sam bila jako... U kom si gradu bila? U New Delhiju sam bila 2 meseca, a u Istanbulu sam se već bolje snašla zbog toga što je to nekako naše područje. Tako da smatram da... Ali u Indiji ne znaju za Srbiju, jel? Šta su te pitali tamo? Da, baš su bili onako, a gde se to nalazi? Pa sam im ja onda objašnjavala. Jel, glavni grad Prag. To je najčešće. Jesi otvarala mapu i pokazivala, evo, tu smo, tu se nalazi Srbija. Jedna mala zemlja. Kada kažemo da smo u Evropi, onda im bude, aha, tu ste blizu mora. Tako nekako. Blizu mora, o, pa fantastično. Pa svoje diplomatske misije kada odeš tako negde. Ti sad predstavljaš ono što ja svugde volim da potenciram, da kada si mis, kada predstavljaš Srbiju na bilo koji način, da ti zapravo reprezentuješ kao jedan pravi diplomata, sve najbolje od nas. Tako je, da. To je jedna velika odgovornost pre svega na meni i jako sam uzbuđena zbog toga. Putujem za 7 dana, pokušat ću da što bolje odradim svoj posao i smatram da je ovo jedno veliko iskustvo za mene i potrudit ću se da prosto i to što treba da pokažem i to što sam naučila do sada za ovaj kratak period će biti najbolje od mene. E sad kad si rekla to što si naučila, kako izgledaju pripreme i šta si sve naučila i šta si morala, kako si znanje i predznanje i fizičko i mentalno morala da poneseš tamo? Da, pa to nimalo nije lako. Ljudi kažu, a modeling, samo staneš, slikaš se, budeš lep i uživaš. Zapravo... Svako ko to kaže, ti mu kaže, izvolite, probajte. Da, upravo to. Nije lako zbog toga što moramo da pazimo šta jedemo, kako se ponašamo, tu su glavni maniri, tu se gleda sve, žiri će biti sa nama svih 20 dana takmičenja. Konstantno, bit ćete kao u realitiju. Kao u realitiju, da, zapravo to je jedan realiti koji se ne prenosi 24 sata, ali smo mi tamo pod budnim okom žirija, zapravo nećemo znati ni ko nas posmatra. Biće uzbudljivo, tražit će se maksimum od nas, pozitivna energija. Nije sve samo do fizičke lepote. Smatram da izunutra nešto što dolazi treba da bude u prvom planu i to neko finalno veče će biti samo kruna na svih 20 dana što nas očekuje. Znači, bit će to težak posao. Ali ono što je meni interesantno, to je da Srbija do sada nije imala mnogo sreće kada je model u pitanju, da smo dogurali najviše ni do top 20. Da, do top 20 smo stigle. Pazi, pobedit će sigurno, ovo pada već treći put, ja mislim da... Ovo je neki znak. Ovo je neki znak. Čako kaže Vesna Zmijanac, kada te pade Minđuša, pesma je hit. Znaš, kad snima, tako da ovo je neki znak definitivno. Makar ti top 20. Daj Bože, pa da. Devojke nisu uspevale da se plasiraju do nekog višeg mesta, ali eto,
nadamo se najboljom. Kad pričamo o životu top modela, ja moram da te pitam, kažeš, ne smemo da jedemo. Pa šta ti sa svojih 1,80 m smeš da jedeš da bi bila vitka visoka? Dobro, imaš 21 godinu, vreme na tvojoj strani. Ali da li postoje neke namirnice koje ti jednostavno, koliko god da voliš, ne možeš u toku takmičenja ili... Koliko listova zelene salate saješ? Koliko prebrojiš ono kao pojedeš? Da, problem je što ja zaista volim da jedem i nasrećno i sam strani, s te strane što imam brz metabolizam. Tako da... Kažem, imaš 21 godinu, sad sve to funkcioniše, ali... I 180. Sve je okej, da, i 180. Pa, do genetike je dosta, mora da se trenira, mora da se pazi i da se gleda na sat, to je važno, i da se neke želje malo stopiraju. Šta si sad stopirala pred kinu? Slatkiše. Kako je to tužno rekla. Ja razumem. I ja sam ih ovih dana stopirala i znaš koliko pati. Da, da, slatkiša, to sam dosta... A koliko mora da se treniraš? Šta konkretno te pripreme podrazumevaju? Da li imaš neki fitness program? Da li imaš predstavljanje naše zemlje u tom tradicionalnom smislu? Nosite neke narodne nošnje? Da, da, da. Pevate nešto, igrate, šta radite? Imaćemo talent show i jedno večer gde ćemo nositi nacionalni kostim. Tada ću obući našu narodnu nošnju. Možda odigram neko kolo. O, jesi razmišljala? Jesi naražbala? Pa to znam. To sam naučila odavno, tako da mislim da ću to odraditi kao neki talent da pokažem da pored toga što smo eto lepe tamo i fine i slatke, možemo da odradimo i nešto što pokazuje našu kulturu. Kako si ti došla do ove titule? Kako si, gde se prijavila? Da, to je moja modna agencija Novo lice sa direktorkom Jelenom Marković, kojim putem pozdravljam puno. Pozdravljamo Jelenu. Zahvaljujem na svemu što su učinili za mene. To je bio jedan interni izbor devojaka. Mogle su da se prijave sve devojke koje su saznale da će se to takmičenje održati. Dok sledeće godine će to, činim nam se, već sada se pregovara biti na malo višem nivou i propraćeno medijski, tako da na oficijalnom sajtu naše agencije devojke mogu već sada da se prijave, da šalju svoje CV, slike i to šta su do sada radile, pa su srećni želji. Pa će da vide za sledeću godinu. Da, da pravim krug. Znam da si ti sad sva u tom takmičenju, da si već u Kini, ali zanima me šta će da bude posle, kako zamišljaš tvoju karijeru, je li imaš možda nekog uzora u svetu modelinga? Neka Cindy Crawford, neka Naomi Campbell, Kalinda Evangelista i tako to. Da, pa svaki model ima nešto što me fascinira kod određene osobe, ali ja nekako, što se tiče tih modela, nisam u tom svetu da nekog kopiram. Obično mi kažu da ličim na jednu Kendall Jenner. Da, ličiš. Da, hvala. Tako da, eto, negde na nju se ugledam sa te strane da ostanem što prirodnija i da se prosto ponašam normalno, jer sve ovo na neki način prolazno. Ja ću ovu krunu skinuti sledeće godine u ovo vreme, tako da ostajem tu gde sam. Zbog ti je lepa kruna, jako mi se sviđa, jako lepo blinka onako. Hvala. Nemam primetbi kad je blinkanje u pitanju. Ali moram da te pitam, što znači biti top model, model i šta je mis? Koja je tu razlika, koja je sličnost? Ljudi često to brkaju, pa onda imamo utisak da stalno imamo neke misice, a ne znamo koja nas gde predstavlja. Da, baš tako. A bilo ko pravi to neku najlepšu diplomatiju na svetu, treba da bude ugošćen definitivno. Da, to je tako. Pa znate kako, top model je neko ko se bavi modelingom i ko je dosta prošao u tom svetu, koji ima iskustva. Sve misice su u stvari neke titule koje imaju određeni vremenski period. I to kasnije predamo nekoj sledeći, tako da svaka kruna ili lenta koja se nosi je nama stvarno čast svakoj devojci da ponese, pogotovo boje naše zastave. Ali modeling je generalno poziv i zanimanje, a misica je to titula koja se malo postreći. Tako je, da, malo da se... E pa dobro. Hvala ti puno, Jovana. Želim ti mnogo sreće u Kini. Da se i lepo provedeš pored toga što znam da ti neće biti lakih tih 20 dana u realitiju i da osvetlaš obraz naše zemlje, makar da uđemo u tih top 20. Da ću se sreće. Šta u top 20, u top 3? Pa mi hoćemo, ali čisto ajde budemo skromni. Ma nema skromnosti, ništa, tri put padala lenta, 100% u prve tri. Javit ćeš nam. Molim te, javi nam. Hvala puno. Hvala puno. Slušamo Milicu Pavlović.